Zdravo, dobri ljudi. Dobro jutro, dobar dan, dobro veče. Kao prvo i prvo, da li ste spremni za novu 2025. Svet se raspada i sve ide u kurac, da. Ali, nema veze, mi smo ovde da pričamo o filmu, nadamo se dobrom, budimo pozitivni, a vodite računa o sebi, to je ono prvo što ću vam kažem odmah na početku, Bog vas blagoslovio, i idemo laganica. Ono o čemu hoću danas da pričam, hoću samo čisto da prođem kroz tu listu, jer me jako muči. Ne znam da li ste videli, ali izlazi nova serija Spider-Man Noir. Spider-Man Noir glumi Nicolas Cage. Ovaj Nicolas Cage je baš mnogo puta u životu bio neki superheroj. Od Ghost Ridera pa sve do Supermana, pa od Supermana sve do opet ovog Spider-mana, to je neka vrsta Spider-mana, jel? U stvari nije neka vrsta, nego jeste Spider-Man, ali iz totalno drugog univerzuma. Spider-Man Noir serija, trebalo bi da nam donese nešto novo, nešto zanimljivo. Video sam snimanje, ići će tu slike sa seta, vidi brutalno izgleda i odelo sve jedan ka jedan onome što vidimo u stripu i u crtačima. Inače, on daje glas Spider-Manu Noir u filmu Miles Morales, ne mogu se da se setim tačno. U svakom slučaju, da, on već daje glas tom liku i zašto ga ne bi glumio u akcionom filmu, to jest seriji, ne filmu. Donosi Sony izdavačka kuća, ne Marvel direktno, kao što sam i pričao već jednom davno u epizodi o Marvel filmovima. Sony drži prava zlikovaca Spider-mana, pa čak i Spider-mana, oni samo pozajmljuju Spider-mana i likove Spider-mana Marvelu. Oni na to još grabe novac koliko god mogu, sve dok Disney ne popizdi i ne otkupi ceo Sony, jel? Desit će se to jednog dana. A do tada možemo samo da maštamo kako bi bilo kad bi bilo i da gledamo to što nam Sony u stvari izbacuje, što nam oni pokazuju i dozvoljavaju da gledamo. Kao, na primjer, serija Spider-Man Noir. Mislim da nema nikakvog smisla raditi tu seriju, ali Spider-Man kao Spider-Man, taj Noir Spider-Man, ili ti Noir Spider-Man, kako već, mi je mnogo zanimljiv i zašto da ne? Mislim, definitivno ću da ga gledam. Spider-Man koji nosi pištolj, šešir i mantil. Evo ovako, lista filmova koji će izaći pod imenom Marvel. 2025-2027, taj raspon. Neću da spominjem datume, jer to nikada nije sigurno. Znači, ne držimo se datuma, ali držimo se naziva filma i superheroja. Kapetan Amerika, Novi hrabri svet. Film je pred izlazom, čuo sam da su ga promenili 25 puta, o tome sam i pričao i komentare su u jednoj svojoj epizodi. Pogledajte, jedna od jačih epizoda na mom kanalu. Zatim tu su Thunderbolts. Thunderbolts, oni su već u bioskopu, ako se ne varam. Mada ovde piše 2025, a možda su pomerili datum, nisam bio baš nešto duže u toku, verovatno. Zatim imamo Fantastična četvorka sledeće godine, da li ste spremni? Ja znam da ja jesam, toliko sam spreman da sam spreman da kupim figure od 300 €, Fantastične četvorke u klasičnom modelu, dobiješ to sve u nekoj metalnoj kutiji, izgleda brutalno. Hoću to. Doctor Strange 3. Se sećate možda u drugom delu Doctor Strange-a, na kraju Charlize Theron je došla u ulozi tamo neke, gde kupi Doctor Strange-a, Doctor Strange dobija treće oko, jel, Dormammu fazon, i onda on odlazi u tu neku drugu galaksiju ili univerzum da rešava te neke stvari, mislim, sranje koje je napravio, jel tako, klasika, Doctor Strange, mislim. Zatim imamo Avengers Doomsday. Robert Downey Jr. je Doomsday. Tako je, ako niste znali, nadam se da ste videli te vesti, to već duže kruži. Hteo sam da uradim epizodu na to, nisam našao vremena, jer jako puno radim. Da, Doomsday je Robert Downey Jr. Ko je Robert Downey Jr.? On je lik koji je glumio Ironmana. Da, vratili su ga i braća Russo su ponovo tu i počinju brutalni filmovi što se tiče Marvel filmoteke ili ti univerzuma. I verujem da će napraviti neko ludilo, iako nisam zadovoljan izborom, jer mislio sam da Doomsday bude neki glumac, on treba da bude naš novi glavni zlikovac, koji će da rasturi Avengers-e totalno. Inače, on je glavni zlikovac Fantastične četvorke, zato i imamo Fantastičnu četvorku. Mislim da će oni predstaviti taj ceo svet što se tiče Robert Downey Jr. Kao Doomsday. Masa je inače poludila, sad ću da vam pustim kratak klip i da vidite kako je to izgledalo kada su otkrili ko će bude Doomsday. There is one very, very important character that is required to do Secret Wars justice. Ladies and gentlemen,
as proof of the unimaginable possibilities in the Marvel multi-universe, we give you the one person who could play Victor Von Doom. Ok, sada kada ste to videli, verujete mi na reč, verujem da mi verujete na reč. Idemo dalje. Sledeći film koji bi trebao da izađe 2026. ljudi moji, Spider-Man 4. Spider-Man 4, čuo sam da treba da predstavi novog Spider-mana, a znači Tom Holland predstavlja Miles Moralesa, ili ti Peter Parker predstavlja Miles Moralesa, dovodi nam Milesa u ovaj univerzum gde su svi Avengersi, to će bude mnogo cool. Mislim da će bude pre-cool. Jedva čekam da vidim to, taj team up. Zatim imamo Scarlet Witch, nikako da se otkačimo ove veštice, brate, ja sam mislio da se ona više neće pojavljivati, ali imamo Scarlet Witch, ja mislim najviše zbog toga što će ona, u stvari, stvarno ovaj put da nam predstavi X-mene, jer očekujemo X-mene već jako dugo vremena. Zatim imamo tu Avengers Secret Wars, to je ono što će još više da pogora X-mene. Zašto? Zato što se tu radi o Skrullsima, a videli smo da Captain Marvel, drugi deo, ima dosta veze sa Skrullsima, gde nam otkrivaju da je ona crnkinja, šta je ona, vidi, zaboravio sam sad kako se zove tačno, kapetan Rambo, kapetan Rambo, ne mogu da se setim, tako nešto. Ona odlazi u tu neki univerzum drugi i ljudi, jasno vidimo, Beast je tu i u pitanju su X-meni. I to je ono što je brutalno i Avengers Secret Wars, mislim da će to da se nastavi od te tačke gde smo mi tu stali, to kao odjavna špica neka. Zatim imamo Thor 5. Thor 5, ja mislim da će Thor 5 da ugasi ovog Thora i da ćemo dobiti novog Thora. U smislu nešto kao Jane, kada je dobila moći Thora od starog Čekića. Mislim da ćemo ovaj put da dobijemo novog Thora. To je ono što imam trenutno na listi. Ako se nešto bude menjalo, naravno da ću da vas updateujem što se tiče toga. Za sve ostalo, tu je YouTube, pogledajte malo moj YouTube kanal. Kad izađe nešto novo, ispratite to, pozovite ljude na moj kanal, ja bih vas zamolio, širite malo ovaj YouTube, dajte ovo da se nakupi, da radimo ovo još jače. I da, želim vam sretnu novu godinu, da ste mi živi i zdravi, da vam Bog da sreće i zdravlja, vama i vašoj porodici, da uživamo svi zajedno u lepim filmovima, lepim sećanjima, da pravimo stvarno divna sećanja i druženja ispred velikih i malih ekrana, srebrnog platna ili kako god, i malo manje rata, svađe, problema u svetu. Pokažite ljubav, a ne mržnju. Da, like, subscribe i share. I klikni na to čingelingeling zvonce. Peace out!